Policija je zatekla 8 meštana Sremskih Karlovaca i Iriga u Bukovcu koji su posečeni brest, orah i bagrem nameravali da, kako se sumnja, odnesu na 2 traktora sa prikolicama, saopštio je MUP. Posečeno drvo i motorne testere koje su koristili oduzeti su, a protiv osumnjičenih biće podneta krivična prijava u redovnom postupku, stoji u saopštenju Novosadske policije. U odvojenoj akciji policija Bača uhvatila je u pokušaju krađe drveta petoricu meštana Vajske. Oni su, kako se navodi u saopštenju, zatečeni na području Bođana sa 4 motorne testere i posečenim drvetom topole i vrbe, koje je delom već bilo utovareno u 5 teretnih vozila. Protiv osumnjičenih biće podneta krivična prijava za krivično delo krađa u pokušaju.